I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. U današnjem klipu pričamo o potencijalno jako velikoj promjeni na YouTube-u. Nešto što je deo YouTube-a skoro od njegovog postojanja, barem od onog trenutka kada je postao popularan, je ko se seća ranije imali ste one zvezdice na YouTube-u. I sad kad pogledamo izgleda da je to možda bilo malo bolje rješenje nego ovo sad. Ali, o čemu se radi? Sponzor današnjih videa je dobro poznati SCD Key website na kome možete kupiti Windows ključeve jako povoljno. Potrebno je samo da potražite verziju Windowsa koja vas zanima. Ja ću Windows 10, kliknite na Buy, zatim unesete kupon kod SKBK kako biste ostvarili dodatni popust. Nakon svake kupovine ostvarujete i bonus poene koje možete koristiti za još veći popust. Cena Windows 10 Pro na ovaj način je ispod $15. Nakon ovoga možete tokom instalacije uneti kod kako biste aktivirali Windows ili ga možete aktivirati kroz operativni sistem. YouTube razmišlja, već imaju neke testne faze o tome da obrišu dislike dugme. Vi naravno pišite u komentarima šta mislite o ovome. Ja ću vam na kraju videa, kao eto neko ko snima za YouTube, reći neko svoje mišljenje, ali hajde da prođemo šta je sve, koji su to razlozi, zašto razmišljaju o tome, kome smeta, kome ne smeta i tako dalje, pa ćemo doneti neki zaključak. Prva stvar koju YouTube navodi kao eto razlog zašto bi hteli da uklone dislike dugme je mentalno zdravlje kreatora, tako je. Zato što, eto, kada neko snimi video, stignu mu gomila dislajkova, ono tipa u prvoj sekundi, što znači da taj neko nije ni gledao video, a već mu je dislajkovao, verovatno nije prijatan osjećaj i zbog toga to može onako dosta negativno da utiče na ljude. Imate sad razne ljude, nekoga ne zanima, neko je jak, naviko se i tako dalje i sve jedno mu je. Imate druge osjetljivije ljude kojima to stvarno utiče i na raspoloženje i upadnu u depresiju i tako dalje, tako da može dosta negativno da utiče na nekog. E sada, nije samo tu pitanje mentalnog zdravlja, već i pitanje mnogih manipulacija koje mogu da se dese. Drugo, ako bi vi sklonili to dislike dugme, da se ne vidi i vidi se samo like, ali vi dalje možete da kliknete dislike, pa sada taj neko može da vidi taj dislike, on, znači ja kao kreator bi recimo mogao da vidim da je neko udario dislike i mogu bi da vidim tu brojku onako privatno u mojoj statistici, ali recimo ta brojka ne bi bila dostupna javno. Zašto? Jer onda je kao javno sramoćenje, ako neko ima mnogo dislajkova, pa je onda kao sramota ga ili šta već, tako da može dosta negativno da utiče na ovaj način ako bi se sklonilo dugme, to jest ostalo bi, ali se ne bi vidjela brojka, možda bi bilo ljudima lakše jer se ipak dislajkovi suštinski ne vide. Drugi problem je problem manipulacije. O čemu se radi? Pa radi se da svi ljudi znaju kada uđu na klip, ako vide da ima puno dislajkova, nešto tu nije okej. Odmah vam već pada na pamet šta se ovde desilo, zašto ima puno dislajkova, moram da vidim o čemu se radi. I već na osnovu odnosa lajka i dislajka vi počinjete da formirate neko mišljenje ili o toj osobi, ili o tom videu, ili o toj temi, ne znam, pesmi itd. I onda, pošto su ovi koji žele da manipuliš o tim brojkama svesni toga, jednostavno dođu i natrpaju nekoga dislajkovima. Imate naravno mogućnost da kupujete dislajkovi, da stvarno trpate nekog dislajkovima, jer eto, može vam se, kupovina dislajkova je jeftina, itd. itd. I to je jedna jako negativna manipulacija. Također može da se desi, recimo ja sam snimao recimo video za iPhone ili za Samsung i dođe konkurentska kompanija, kupi dislajkove i natrpa mi dislajkove i kao aha, eto, ljudima se ne sviđa taj telefon i tako dalje. Tako da dolazi do apsolutne manipulacije video sadržaja preko like i dislike dugmeta. Imate još jednu potencijalnu situaciju gde to onako negativno utiče, a to su recimo youtuberi koji se bave recimo prozivanjem, pa sad prozovu ne znam nekog i onda njihova armijica dece dođe i dislajkuje tamo ili odraslih, nije bitno, i onda nekog drugog, tako eto, tri dana dok traje drama, trpa dislajkovima i posle toga to prođe i ništa, sve prođe ok. Tako da imate i te situacije gde onda veliki youtuberi mogu da nanesu dosta štete ovim manjim i tako dalje, ovi manji mogu da se hrane time pa da rastu tako što prozivaju već, sve znamo, sve smo prošli ovde, tako da manje više to je još jedna manipulacija koja se radi preko dislajkova. Znači ti ni ne gledaš klip, ovaj tamo ti rekao nešto loše za tog, ti njega pratiš i odiš dislajkuješ, eto.
Tako da i to je neka negativna strana. Tako da sve to su neke statistike i neki slučajevi gde stvarno dislajkovi se koriste bez razloga. Znači nije da vam se ni ne sviđa video, nego neko je kupio i tako dalje. Tako da sa te strane razumem zašto bi se možda otklonilo dislike dugme. Iako postoji ta zloupotreba dugmeta, opet sa neke strane to jeste neki indikator kakav je taj video, da li je dobar, da li nije. Jeste da vam samo dugme ne donosi, da kažemo, neki dodatni komentar. Komentar ostavite recimo ispod, ali opet možete da stegnete neki utisak za recimo neke teme i odete na neku vest ili na neku emisiju gde gostuje neki političar i tamo tačno vidite lajkove i dislajkove. I sada, na što se odnosi taj dislike? Da li se odnosi na emisiju? Pa verovatno ne, jer emisija je možda dobra. Da li se odnosi na produkciju? Možda, možda ne. Obično se odnosi ili na političara ili na neki specifičan odgovor koji on rekao, koji se nekome nije dopao i tako dalje i tako dalje. I onda dobijate dislike koji ne mora da znači da je vezan uopšte za temu, nego eto nekome se ne sviđa neki političar, nebitno muzičar, bilo šta možete da uzmete za primjer. I onda ponovo dolazi do tog trpanja nekog dislajkova, gde opet neko ko je sada nepristrasan dođe, pogleda i vidi kao, pa šta ovde, ništa nije loše bilo, i onda jednostavno nije jasno, onda se recimo gubi poverenje i tako dalje i tako dalje. Tako da ima tu puno nekih bezveznih situacija gde može da dođe do problema. Ali opet sa druge strane, ako gledamo neke situacije, jako je bitno za kreatora, barem ne znam i meni, kada vidite dislajkove, nekad oni mogu da budu dobar indikator, pozitiv indikator, da jednostavno shvatite, dobro, ovo ne ide, ljudima se ovo ne sviđa, ili možda sam ovde pogrešio, pa ću to ispraviti dalje. Opet, to zavisi od publike koja lajkuje ili dislajkuje. Opet mislim da je komentar mnogo bolje oruđe od dislajka, jer sa dislajkom ne znate šta ste pogrešili, jednostavno neko je lupio dislajk, jer eto. Na Apple klipu lupi dislajk neko ko voli Android, na Android klipu lupi dislike neko ko jednostavno voli Android, mrzi Apple i tako dalje. Znači, jednostavno to se tako dešava, tako da to je to. Jednostavno ne dobijate dovoljno podataka, informacije o tome zašto se to dešava i onda ste onako ni nigde praktično, jer komentar mnogo više može da kaže. Ali treba napomenuti jednu situaciju, da imamo trenutno vide Bele kuće i vrlo je zanimljiv tweet koji pokazuje i dokazuje kako se brišu dislajkovi baš sa tih klipova i moram to da povežem jer mnoge YouTube stvari su se desile zbog politike, zbog izbora i prethodne, onaj prethodni ciklus i ovaj sad ciklus. I plus virus i tako dalje. Videli ste mnogo veću kontrolu na YouTube-u, mnogo brisanja sadržaja, neke stvarno ružne stvari, bukvalno su obrisani neki nevjerovatno dobri kanali koji su, znači bukvalno su brisani kanali koji postave pitanje. Ne donose zaključak, nego postave pitanje, zabranjeno je apsolutno sve. Tako da trenutno YouTube briše otprilike 8000 dislajkova u proseku po klipu Bele kuće. Mislim, ako je ovaj novi predsednik toliko dobar, toliko popularan, zašto bi bilo toliko dislajkova? Nekako se ne uklapa u narativ. Tako da, apsolutno mislim da je možda glavna motivacija YouTube-a upravo te neke političke igre, a da su ove kao emotivne situacije kao YouTuberima teško, boli ih duša kad vide dislajk, mislim da je to onako paravan da vam prodaju priču zašto je to cool. Tako da, u suštini, opet mislim da su političke igre, prošao sam kroz YouTube, sve ove promene su se uvek dešavale, bukvalno pre izbora, posle izbora i jedan i drugi ciklus, pogotovo u zadnjih 4-5-6 godina. Dakle, sve je bilo politički vezano, ali je prano kroz neka ljudska prava i tako dalje. Tako da i ovoga puta mislim da je to glavni motivator, ali opet, svakako trebamo pogledati nekako objektivnu situaciju da vidimo da li je to dobro. Po meni možda bi bolje rešenje bilo staviti neke, slično možda nešto kao što je Facebook ubacio, da vi praktično emocijom rešavate situaciju.
Znači, stavite smajli ako vam se sviđa, stavite ljuti smajli ako vas ljuti, stavite ha ha ako vam je smešno itd. Tu je problem programiranje jer posle sve to treba da se ubaci u algoritam. A vi ste preimali dve promenljive, ono, like i dislike, koje možda isprogramirate u algoritam. Sada kad bi stavili emocije 3, 4, 5, to je mnogo više za sam algoritam, tako da bi bilo dosta opterećujuće. Svakako mislim da je to bolje rešenje. Najbolje rešenje negativnog nečega ili nekog neslaganja sa nekim mišljenjem je svakako komentar da napiše se zašto. Međutim, mnoge velike kompanije, pogotovo ovi recimo news outleti i tako dalje, oni lepo isključe komentare, ne može ništa da kažete i to je to. I onda samo treba da im ostave još ono samo like da stoji i bukvalno što god vam kažu sve lajkovano, zabranjeno vam da komentarišete tu, na Twitteru vas ban i nemate prava na slobodan govor nigde. Čak vam oduzmu i taj dislike. Tako da zbog onih koji rade te neke zloupotrebe, glupiraju se, praktično će svima biti oduzeto. Kakvo takvo pravo da iskažu svoje mišljenje, eto, barem preko tog dislike-a, opet kažem, to je opet za kategoriju nekih news videa i tako nekih političkih možda situacija. Sve ukupno, sa strane kreatora, verovatno će kreatorima biti mnogo lakše, jer jednostavno nemate da gledate dislike, ono, koliko god neko da vam trpa dislajkove, to se ne vidi, itd., itd. Kao što je, na primjer, situacija sa komentarima, vi se kad ostavite komentar ima samo like, ima dole dislajk, ali to se praktično ne računa, kao ostavili su vam, čisto onda klikne kako hoćete, ali se ništa ne računa, odnosno ne oduzima lajkove, to bi nekako bilo logično, ako dari dislajk da oduzme like, ali dobro, ne radi ni tako, tako da moglo bi tako da se završi situacija, većina kreatora bi rekla, upa, super, neću još nijem dislajkove, baš ekstra. Ja se ne bih složio s tim, ne smetaju mi dislajkovi, iako ima ono ipak glupih dislajkova, da ono izbaciš klip, ono ima dislajk, niko nije i pogledao klip, nema veze. Opet mislim da ta neka sloboda govora i tih nekih situacija bi trebalo da bude omogućena, a onda sa druge strane YouTube da vidi i da izračuna te neke manipulacije, jer oni mogu da vide ako je neko ušao na klip i odmah dislajkovao. Znači, bukvalno da brišu sve te dislajkove koji dođu u sekundi klipa. Znači, ne možda u sekundi nisi video, nisi čuo, nisi, znači video si samo naslov. Praktično i thumbnail. Znači, postoje načini kako oni mogu da smanje te manipulacije, da će one biti skoro nebitne. Tako da mislim da to može da bude pravo rešenje, ali mislim da će YouTube stvarno ići na brisanje dislajka, jer su sad svi ono toliko osetljivi da ih za sve boli duša, za sve kukaju na Twitteru, tako da apsolutno mislim da u ovom vremenu Snowflake-a to je to. Tako da, eto, pišite naravno vaše mišljenje dole, ostavite like ili dislike što hoćete, pa se vidimo u sledećem klipu.